Nevermind. Dobrodošli u još jedno izdanje podcasta Nevermind, u kojem imam veliko zadovoljstvo da, da ugostim jednu divnu mladu spisateljicu i kako nam se bliži početak raspusta, nećemo puno pažnje da pridajemo tome. Nažalost, daleko smo mi od, od svih raspusta ovog sveta, ali ono čemu ćemo se približiti u narednih pola sata jeste knjiga moje današnje gošće Ane Miloš. Ana, dobrodošla. Da. <laughs> Predstavljamo danas tvoju knjigu koja se nedavno pojavila u izdanju Buke. Zove se Kraj raspusta i druge priče. Knjiga je objavljena 2019. njeno prvo izdanje i evo dve godine nakon toga pojavila se kao dopunjeno izdanje sa jo, još nekim, nekim vrlo zanimljivim pričama. Kako ti doživljaš ovaj novi život kraja rasposta, <laughs> pošto cenim da si pre dve godine bila vrlo uzbuđena, jer je to tvoja prva knjiga? Da, <clears throat> pa to pre dve godine što se dogodilo zaista jeste bilo um, neki poseban trenutak, jer tada sam konkurisala pri Kikinskoj biblioteci za nagradu Đura Đukanov, za objavljivanje prve zbirke i to to se obistinilo tada i to je u tada bilo nešto isto neverovatno i užasno sam ovaj, bila uzbuđena i nisam mogla ni da dobacim da će kraj raspusta doživeti svoj, svoj nastavak, odnosno reizdanje i da će se sve ovo što se danas dešava dalje ovaj, realizovati. da, kraj raspusta je prvobitno imao svojih osam priča i kada sam razgovarala sa Ivanom, uh, Bevcom izdavačem ovaj, uh, to je s urednikom u, u, Buki. Uh, došli smo do toga da bi bilo super da se tu nađe još po koja priča, tako da ovo reizdanje, pored tih prvobitnih priča, ima još uh, dodatnih osam i malo smo promenili naziv da je to kraj raspusta i druge priče, tih osam drugih priča koje ove, ovaj, svi koji kupe mogu da počite. Da, koji nagoštavaju neki možda novi početak. Ono što je meni prvo zapalo za oko jeste kada se uzme knjiga u ruke, kada se okrene ono što uglavnom ljudi prvo urade kada biraju knjigu za sebe o kojoj ne znaju mnogo stvari, onda je okrenu pa vide šta tu piše o knjizi. E, pored nekih osnovnih informacije koje čovjek može da dobije. E, takođe tri tvoje koleginice su izašle u susret i napisale svaka po jednu kratku preporuku e, zašto bi ljudi trebalo da pročitaju tvoju knjigu između ostalog tu se su se potpisale Lana Bastašić, Ana Vučković i Milica Vučković, koje nisu u srodstvu <laughs> I svaka je imala nešto vrlo lepo da kaže, da li sama ta preporuka ove tri malo iskusnije spisateljice, mislim na, na, Lanu i Anu, da li to samim tim govori u koji koš bi ti želela da tebe možda svrstavaju u budući i sadašnji čitaoci i da li je ovo društvo, ove tri divne žene, društvo u kojem ti želiš da se nađeš? Um. Pa, svakako da jeste. Mislim, sve tri um, su izuzetne na svoj način, odnosno veoma je lepo da da postoji, ne bih ovo nazvala nekom ženskom solidarnošću, zato što ovo jeste. Ali dobro, neko... ali na neki prećutan način. <laughs> tako je, da. Ovo je neko ž, neki ženski rugopis, tako reći, ali ovaj, veoma znači zato što one jesu i prepoznate od strane publike i iz, izdavača, tako da nekako upravo to što ste rekli, kad neko uzme knjigu i vidi ko je tu neš, neko što dobro rekao i vidi ta imena, sigurno jeste razlog pre da pročita moju knjigu i, i da je kupi i da porazmisli o svemu. Tako da, um, Znači i jeste mi negde u redu da, da budem u, u, u to, tom košu, kako ste nam rekli. Ja se slažem, potpuno imam i smisla, pogotovo nakon što sam pročitala tvoju knjigu, ima, ima dosta dodirnih tačaka i u stvari vrlo me veseli i raduje ta misao da zaista danas u Srbiji pa i, i u zemljama u, u okolini postoji ta neka mlada ženska snaga koja ne samo da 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 je u uzletu nego bukvalno imam utisak da vlada ovim prostorima i da je nekako uzela stvar u svoje ruke i da nekako čak i prednjači u, svojim glasovima. ja se ne bih složila, da ne bi se složila da još uvek vladamo i da prednjačimo, ali glasnije smo na, svakako. Na, na dobrom ste Tako putu. Tako je, a definitivno buka kao, kao mesto koje prepoznaje mlade autorke jeste mi mesto gde možemo da, da, da vrištimo <laughs> i da kažemo ono što mi imamo. Slobodno. Ja nemam ništa protiv. Ono što je zanimljivo da je i naslovna strana knjige malo drugačije drugačija za ovo drugo izdanje e, rekla si da je prvo izdanje nosilo kraj raspusta nosi i, i zvalo se samo kraj da. raspusta i imalo je drugačiju koricu e, koja je možda malo više e, govorila u prilog tome da su to možda k, k, priče za za mlađu populaciju e, sada si se potrudila ne samo ti nego nego ceo tim a najviše ilustrator kao ove ove predivne naslovne strane da ovo zaista izgleda onako dosta prijemčivo i i provokativno. Ta da, kada je bilo u izdanju um, kinske biblioteke. To je prosto neki njihov manir izdavanja njihove knjige. Uglavnom sve i tako izgledaju sa tom siluetom ove, Ova, a kada smo, kada smo ovde razgovarali o, o, naslovnici, Valentina Brković koja je zaslužena za o, ovaj dizajn je poslala jedno probitno rješenje i nismo mi tu nekih mnogo, mnogo izmena ove, imale. Dosta smo se tu lako razumeli kako to negde treba da izgleda njeno. Probitno jeste bilo sa, sa ovim karakterima. Možda želja je bila da se to malo, da, da, da postoji jedna notica koja bi bila malo, tako reći, obskurnija i da ste lako smo se razumeli i došli do, do ovoga što, što danas jeste. Do jedne bolničarke, ne znam koja je ovo ptica uopšte, Ova maska, koja bi to ptica mogla da bude? Da li ja, ja Neki bih, golub? Da, ja bih rekao da je golub. Golub? Mislim, super mi je zato što nekako, to je sad neka ta ista sloboda uh, Valentinina, odnosno njen, neki izražaj kako je ona došla do toga nakon što je pročitala zbirku i koje je njeno vidjenje mojih priča zapravo bilo i to mi je zaista sjajno da, kao je to, ona je sad pročitala da je moja priča, kao meni to ovako izgleda. Ja bih ovdje stavila jednu glavu goluba. Da, da, da. <laughs> Što mislim, nije mi, nije, mi čudno dakle su se pojavili Naravno. određeni motivi, zašto je to negde ovaj, predstavila. Tako da, stvarno, ja sam negde m, zadovoljna kako to ovaj, izgleda. U poslednje vreme imamo par vrlo interesantnih e, z, zbirki priča mladih autorki. Jedna je svaka kolana Bastašić sa mlečnim zubima. Imamo Anu Mariju Grbić sa srnećim leđima. E, ti si se tu pojavila ovaj, vremenski poslednja u nizu. Ono što primećujem jeste neka određena doza pesimizma i i izvesnog crnog talasa koja se, koja provejava kroz sve vaše priče, naravno to ništa nije tragično ni fatalno po, po svaku cenu, ali smatram da pogotovo junaci u tvojim pričama koji su mahom po meni mnogo sam razmišljala o tome koja reč bi najbolje opisivala tvoje junake došla sam do zaključka bi to bilo oštećeni i to najviše emotivno oštećeni ljudi koji su se nosili sa velikim gubicima u u, u svojim životima Uh, ljudi koji vrlo su mladi ti tvoji junaci, gotovo da nema ni, ni jedan senior junak što se kaže, uglavnom su to deca, tinejdžeri i eventualno generacija njihovih roditelja uh, ko, i osnovna boja ko, kojom je kojom su obojene sve te priče je po meni usamljenost i samoća. Koliko je to zaista presek u stvari ovog vremena u kojem mi živimo. I da li da li uopšte ima previše razloga za za optimizam u književnosti, ali i u životu. Ehm um, pa mislim da ima razloga za optimizam apsolutno uvek, a kad govorite o mojim pričama iz Birci, o ovom što ste zaključili da su nekako likovi usamljeni, niste na pograšnom putu, da tako kažem. Ove, negde mislim da i kod Lane i u mojim pričama mi svi jesmo neke, neke generacije koje jesmo i odrasli tokom 90-ih i um, da li, su, um, dali smo imali kontakt sa tim na nivou porodice, da je učestvovao i tako dalje. Nije ni važno, to jeste negde deo našeg nekog identiteta i nešto što um, nas čini takvima kako ima jesmo i negde mislim da je to i ta potreba da se o tome na neki način piše. U mom slučaju moji moj junaci, ono su, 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 junakinje, sve su ženski ovaj, likovi koje negde pokušavaju da se uh, uklope u neke uloge koje im ovaj, prosto društvo uh, nameće. I onda su to u različitim pričama, to što ste primetili iz poljava i, i samo i neke emotivne nestabilnosti i tako dalje. Nije to bio neki moj osnovni, tj. početni cilj da, da o tome na taj način pišem i da to ima taj neki prizvuk neke, nekog crnila, kako ste rekli. Ali prosto to, ti junaci postoje i u mom okruženju, ni to su i neki ljudi koji ja poznajem i moji prijatelji i prosto ja ne izmišljam, nekako samo prenosim to na, na papir kako vidim, odnosno u nekom mom ovaj, maniru, da tako kažem. Jedna od najupečatljivih priča koja je zaista ostavila snažan utisak na mene je priča div za koju si ti čak i dobila mm -hmm. nagradu i onda i nije čudno kada vidiš da, da te, mislim, Ana Vučković poredi sa Dinom Bucatijem mm -hmm. i sa njegovim pričama uh, ovaj i ta priča bi zaista vrlo lako mogla da se da se stavi u u u, u tu ne, u taj neki koš zajedno sa bucatijem e ono što je e, glavni trend u književnosti danas pogotovo kada su mladi neafirmisani pisci i pesnici u pitanju jesu književni portali i i časopisi gde se mladim ljudima pruža šanse, jer naravno da se ne očekuje da svako se pojavi da već ima epohalan roman iza sebe, nekako kod tebe sve isto išlo prirodnim tokom. Tu su pesme, tu su priče, vidjet ćemo šta nam donose godine ispred nas, koliko je bitno da kod nas postoje kao što postoje portali koji se zaista bave mladim ljudima objavljivanjem njihove poezije, njihovih priča i koliko je to tebi pomoglo da nađeš svoj put. Pa mislim da je to zaista veoma bitno i da je bitno da postoje različiti konkurs i pogotovo za to neafirmisane da mlade koji prvi put konkurišu sa svojim pričama, pesmama, nije sad ni važno. Div je zapravo bio početak u Apatinu ovaj, i to je bio neki trenutak kao, pa evo sad je neko negde je ovo otišlo dalje od mojih beležnica, od laptopa i tako dalje. I tu je super odziv, isto to imalo odnosno uh, um, je bilo primljeno, dobila sam tu prosto nagradu i kao mm, to, to je zapravo bio neki trenutak moje dalje, mog daljeg nadahnuća, motivacije da se malo otvorim i opustim i da šaljem na različite i konkurse i na različite portale i strane. Te u tom smislu jeste veoma značajno, pogotovo kada govorimo o tim nekim manjim lokalnim sredinama koje imaju ove, ovaj, svoje to, godišnje ove, ovaj, konkurse. To baš zapravo jesu najbolje prilike za neafirmisane mlade da ove, ovaj, konkurišu, jer kada govorimo o ovim nekim velikim stvarima i poznatim. Ove, tu, je, tu su uglavnom već afirmisani i to je te, teško doći da, da, da se vi probijete ove, kroz sva ta imena. A ovo mislim da jeste i sad naravno tu ja ne mogu da zamislim šta sve stiže zaista. Ove, što nema ni veze, mislim i mi treba prosto svako ko negde osjeća potrebu da nešto kaže, neka šalje pa sad to postoji neka komisija koja će, koja će se to dopasti ili ne. Ali super koliko postoji neki feedback da prosto ljudi koji stvaraju i znaju negde šta neko o, o tome misli. Naravno super je u tom smislu odlaziti na neke kreativne radionice, odnosno radionice kreativnog pisanja ukoliko već imate neku potrebu trebu da da nešto kažete da zaista od nekoga m, ko se time bavi bio je pisac ili m, profesor na kraju krajeva vam negde sugeriše šta ali tu može biti dobro šta je loše ali m, m, mislim prosto imati slobodu da, da bez, bez zadrške šaljete i konkurišete. Mislim da je to veoma značajno jer meni jeste bilo od eto, diva do kasnije nekih portala jer isto je jako bitno danas u, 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 ovoj sferi medija i odnosno društvenih mreža da ste vidljivi i ako i ste i dobri dosta brzo će se ovaj, za vaš čuti. Meni dnevno su nevrovatni neki broj ripostova na, na Instagramu i to je onako zaista fenomenalno da su to od o, o, to je sad neki termin bookstagram opa ovaj <laughs> ljudi koji prosto granice. Da, da ljudi koji prosto čitaju i objavljuju to sve što su koji pr hashtag primaran kada kada ljudi ripostuju bilo šta pa, što je da Ana Miloš kraj raspusta buka to su po tim hashtagovima. Ovaj. Je li ima nešto što je kao vezano, opisno za knjigu? Pa zavisi, to sad imate, zavisi ko šta opisa neko, nekad stavi neki caption gde je neki citat iz knjige ili prosto neke reči hvale, ali stvarno, ne, mislim, Zbudljivo je, kako da vam kažem, kad bi dnevno vlozite na vaš Instagram profil in samo vidite, ko vas je vse nešto tagovalo, ripostovalo in to cveti in čiš srca. Ja, dobro, vsako. Prije, pogotovo nekom, ki je na samem začetku in ki je zaista... Mislim, zaista nisam mogla da dobacim da će to sad toliko eksplodirati, da ovaj, i neki intervju, i kao pojavlja se moj plakat uh, u knjižarama, baš je onako kako malo se Hollywood skasiti. Pa polavko se navikava i to će ti postati <laughs> da, da, svakodnevnica. <laughs> Spomenula si pesničke i književne radionice, da li si sama? Uh, učestvovala i bila deo na nekoj od njih. Da li poznaješ ljude koji jesu i da li misliš uh, da li je to njima pomoglo i zašto ti nisi? <laughs> nisam, uvek sam, uvek sam se nekako ne znam da li je stidela, ali nisam, nisam imala potrebu da to... Negde, i svo moje pisanje jeste i krenulo, to je znaki potreba da nešto kažem, zapišem, pa kao ajde da vidim da li će to um, negde naći na, na ići nekome kome kom će se to zapravo dopasti. <gled> I onda nekako, ne znam pravo da vam kažem, nisam, nisam se osmelila nikada da, da odem, naravno da poznajem ljude i kažem, mislim da to jeste dobro, zato što postoji neka razmena mišljenja, um, neka pozitivna i negativna kritika, sve to treba negde osoba koja piše, koja ima potrebno što kaže, da, da čuje, jer mislim da apsolutno doprinosi da ovaj, mm, mm, njihovom stvaralaštvu. Naravno i super je kada to, dođete do nekog izdavača, sve neke, ovaj, kada neko urednika radi na vašoj knjizi, tu koje komentare dobijate i, i, i to je sve nekako... M, m, mislim da sa svim tim treba ulaziti otvorenog srca i prihvatati kao nešto što je dobro apsolutno za vas i što može samo unaprediti vaš rukopis e, nekada davno, sada slobodno mogu da kažem nekada davno je, jer je prošlo par godina, postojalo je pesničenje. Da li si nekad prisustovala na pesničenju, da li si nekad poželela da možda tamo pročitaš neku pesmu ili su stvarno svi ti neki javni istupi i nastupi za tebe balk? <laughs> e, pa ja sam prisustila sam na ovoj pesničenju, volala sam zapravo da idem, dosta je uvek zabavno nekako to ovo bilo. Nisam, ali ja, se, ja tada nisam nešto mm, pisala, mislim, to su više bile neke crtice i, i žvrljoke, nego što sam imala neko potrebno. Uglavnom se tamo ljudi kale i tamo dobiju priliku baš od samog starta da. sa tim žrvljokama što ti kažeš. Bila bi ti tamo rado prihvaćena? Pa moguće, da. Nisam, ali volila sam da dobijem neki prijatelji, su mi čak i nastupali i kažem nekako um, pesničenje je bilo zaista super događaj u gradu, jer pored toga što um, je moglo da se čuje različit neka poezija, priče, svašta nešto što ljudi imaju ajde. da kažu i stanu ispred tog mikrofona pa kao ajde, stvarno uvek nekako bilo dosta zabavno. Reci mi kolika je razlika u, u doživljaju e, pesama koje pišeš i doživljaju priča od ljudi koji su imali priliku da, da pročitaju i jedno i drugo. Da li, da li te više tapšu po ramenu kao pesnikinju ili kao književnicu? Uh, pa da, ne, ne znam kako da. Gde dobro. si bolja? pa, Ja sam zapravo krenula to sa da, da pišem priče, pesme nisam pisala do uh, zbirke pesama Govori grad u izdanju knjižane radionice Rašić. I uh, negde to go, ta zbirka je nastala zapravo isto nekih um, rečenica, zapisa koje nisu ulazile u priče i Govori grad je nešto je, neko moje putovanje kroz grad, zapravo kako ja doživljavam sam grad u kom živim, odnosno gradove u kojima sam ovaj, um, prolazila i odlazila. I um, ta zbirka nije namenski bila kao ovaj zbirka poezije, ona je nekako nekako samo je do toga došlo upravo od tih nekih delova koji nisu ulazili u zbirke priča, odnosno u priče, ovaj, do, tako došlo do, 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 do govori grad zbirke. <laughs> Dobro, ovo je svakako neobičan trenutak da se dešava bilo šta, pogotovo što ima veze sa kulturom, nekako sve je u poslednjih godinu dana bilo na stand-by-u. Koliko te je iznenadila ves da da neko želi da da ponovo vrati u život tvoju zbirku priča i i kako misliš hodno ovom trenutku Da li, je, da li je ovo dobar trenutak za književnost? Pa ja mislim da jeste, jer negde, logično razmišljajući, čini mi se da ljudi sada sve više čitaju. I u razgovoru sa Ivanom, on je spomenuo da ljudi zapravo najviše nešto čitaju pred leto i pred početak zime, da su to neki periodi. Verovatno, za vreme spremaju, godišnjih da, odmora. Da, spremaju se za more, <laughs> vam, što ima negde i logike. Mislim, on kao i dao što ovaj mnogo bolje zna od mene. A čini mi se da korona jeste doprinala tome da ljudi negde više čitaju, odnosno da prosto nemaju to drugo da rade, pa kao hajde da malo se vratimo svim onim prašnjevim knjigama na polici ili da prosto vidimo šta je to novo što se dešava izdeo, izda, izdeo izde u, u, u knjižarama. Ove, veoma sam bila uzbođena zašto to jeste, jer ja mislim da moja zbirka priča je da, da je buka pravi izdavač za moju ove, zbirku, baš zbog ove, te ženske skolidarnosti, odnosno ženskog rukopisa koja se nalazi na njihovim ove, policama i stvarno sam veoma zahvalna. Um, divni su bili prema meni i sve nekako lako ovaj, to prošlo. Sad vidjet ćemo šta su ovaj, planovi, šta će se tu dalje dešavati. Potrebne su neke knjižene večeri i, i verovatno festivali. Ne znam koji su ovaj, tačno planovi. Ovaj, ali i to naravno dosta ovaj, ćemo vidjeti kako će se razvijeti s obzirom na situaciju sa, sa koronom, ali negde svemu se tome i radujem jer um, kako je knjiga izdašla, to krenuo je bum na, na mrežama, svi pina što pišu, šalju, riposte, sve ovo što sam rekla, ali nisam imala direktan kontakt sa svim tim nekim ove, čitalacima, tako da imam nevrovatnu tremu. Kao što I to će verovatno uskoro da vas, se ali desi. Ali kao negde se tome zaista radujem jer to su neki uh, ljudi koji uh, će verovatno postavljati neka pitanja. Mislim imali smo ima bilo je tako neki knjižni večer u crnoj kući u Novom Sadu. Ovaj to je stvarno strava prošlo i super je bilo zato što su nakon književne večeri na jednu od priča učesnici ti neke njihove književne radionice pisali neke svoje viđenje recenzije i tako dalje. Tako da je to sve Baš nekako prelepo osjećate da se prosto da vi sad uti da, va, da vas neko čita i da o, o, o vama piše i da, da, da kao, ste mu super. Nemam pojma, čudno je stvarno, zato što nije nešto što uh, sam negde, o čemu sam negde maštala ta vrsta publiciteta i tako dalje. Prosto je moje bilo da, um, da, da pišem i da vidim šta će sa tim biti. O, Ono što odlikuje sve tvoje priče, ali bukvalno jednu za drugom, je neverovatna filmičnost. I ja tačno mogu u, uvek se pitam ono kada je neki film snimljen po priči, razumem kada su neki snimljeni po romanima pa kao tu ima, ali uvek su nekako sadržajniji i i nabijeni i emotivno i na svaki drugi način filmovi koji su uh, pisani po pričama. I tačno postoji jedna priča u u, u tvojej knjizi koja me neverovatno asocira na Trumanov show. Mm -hmm na jednu našu bolnu svakodnevnu istinu a to je da da nažalost polako svi počinjemo da živimo neke reality živote i to se vidi po tvom ju, junaku koji je jedan sasvim ja mislim prosečan stanovnik države Srbije ovaj da nema apsolutno ništa posebno što bi njega izvojilo u moru a uh, plavih okovratnika i nas malih ljudi koji se nekako svakodnevno borimo za svoju egzistenciju da li možeš da zamisliš da da po tvojoj priči bude snimljen film i koju bi priču najviše volela da, буде da, da bude ekranizovana? <laughs> da, pa mogu da zamislim što ne mogu da zamislim. Ovaj, a nemam pojma pa koju bih volela. Nekde... Um, hm. Da, nikome ovo nije... Ovaj nikada pitao, nije mi sad lako da odgovorim, jer Dobro, sam bila ono, razmisli slobodno, imaš dve sekunde. <laughs> da, pa nemam pojma, možda pet, četiri Miloša Damovića, jer to negde zamišljam kao neki SF, nešto tako malo, jer je ona malo groteskna, ali ne znam, ne znam, ne znam, čak i m, Srećna banana bi bila super zabavno. <laughs> nemam pojma. Da, negde bih malo više išla u to neš, nešto što je funny. Da bude da. kao ko, žanr da. Dramedija. da. dramedija. Da, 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 Kada bi, ta, kada bi to ekran, ekranizovali, više bih volala da idemo u toj nekoj liniji nego neke drame, te skote. Neka te, da. težina, to da. to ćemo da, da, zaobiđemo. Da, da, imamo toga dobro. Da, da. da li imaš vremena da, da čitaš knjige uh, koji ti je mladi ili ne tako mladi pisac zapao za oko u poslednje vreme i da li, da li si naprejno čitala Sali Runi, ja nekako sve mlade žene koje se bave da. pisanjem, volim da, da pitam za nju i, i za, za, njen nenormalni uspeh koji je, koji je postigla. Poslednje što mi je zapovo, poslednje zapovo što sam pročitala, e, jeste Filip Grujić, e, njegov podstanar u izdanju Loma. I meni se to dopada i svaka čast ovaj, Filipu i vidim da je on dosta ovaj, Super prolazi, trenutno je u Sarajevu na nekom rezidencu i izbacuje sad neke svoje dve kratke priče ove, na Oblakoderu, ja mislim i to je super. Ove, tako da, eto, njega bih, mislim njega sam posle pročitala i izvojila kao ove, nešto što mi je bilo zanimljivo. Lepo je kad ostanu jaki utisci posle čitanja i da ih odma prenesemo na ostale. Mnogo ti hvala, Ana, što hvala si bila vam. moja gošća napisala si divnu knjigu i evo, nadam se da svako ko nije imao priliku da, da učini nešto da se ta prilika pr pruži što pre i da pročita kraj rasposte i druge priče. Hvala ti, Ana. Hvala vam mnogo. Još jedan never mind je iza nas. Mi se vidimo i čujemo neki drugi put. Doviđenja.